Dobar dan, braću i sestre, dragi prijatelji. Hvala vam puno što ste se odazvali u ovolikom broju. Ja sam, evo, kao i što vidite, uvijek bio spreman da svoju dušu stavimo na jednom papiru. Majke zovu sa Kosova za spas roda Srbinova. O moćnici u vrhu i vladi, šta se ovo na Kosovo radi? Niti je boj, niti je pak bitka, to je samo Kurtijeva čistka. Šta radite, a šta li činite, svakog dana Hrista na krstu razapinjete. Izigravate Pontija Pilata, naređenja dobili ste od želata. Sve se dobro na zlo menja, od zdverstva i tvoja hapšenja. Praviš bruku i svoja poniženja, postao si loš sada za svakda, pomaže ti pasijanska Magda. Šta ti srpstvo baš toliko smeta, što se vrši ta zla osveta? Tragovi su ti kao loše slike, hapsiš danas samo pravednike. Očevi nam uvek dobri bili, nikad nisu ni mrava zgazili. Šta to tačno udara u grudi, kada nepravda pravdi presudi? Šta li ti je naredio zapad, svakog dana da ideš u kontranapad? Nismo ni mi stablo bagrenje, što nam čupaš naše korenje. Međunarodna zajednica ništa ne vidi, gluva nema, ne zna da se stidi. Silna rosa nikad neće stati, protivnik je nosi u kazamati. Glas dižete po čitavom svetu, kako pravda živi na kosmetu. Svaku pravdu iza sebe kriju, pitaj brate, sestru Metohiju. I sunce se užarilo od stida, što se teror nad srpstvo ne prekida. A i šara postala je bleda, ovakva zverstva ne može da gleda. Moj je otac školu završio i u zatvor nikad nije bio. Učio je Srbe i Albance i na pravdi Boga sedi za lance. Njegovu dobrotu svi su uvek znali i od poštovanja svi su mu se klanjali. Svakoj nepravdi moj otac je stao, e zato mi veliku školu sada dao. Za mene on sve na ovom svetu i zato je čast i privilegija živeti na kosmetu. Komentara nema tome činu. Ako si ti muž, prošetaj do Ukrajinu. A ne da nas ostavljaš i biješ sa puškama i za mere se kriješ. A siročad na Boga povika i na pasjane 1000 vojnika. Rado si pogrešno šta god si hteo, samo još ceo bonstil nisi poveo. Da si bolje i sa tenkove došo, možda bi nam bilo bar pološo. Duge cevi uperene u njima, deca plaču, a mi smo na mukama. Šta li vam je naredila CIA da se srpstvo u startu ubija? Pasjane ima bogatu tradiciju, poštuje vojsku, a i miliciju. A Kurtiju je mnogo bilo vruće, da u ranu zoru pretrese nam kuće. Takve stvari nisu bile čiste, hapse pravednike kao teroriste. Belim robljem kriminalci oružjem se lati, a pravednike nosu kazamati. Na nepravednoj ste bili uvek strani, ko će sutra od Boga da vas brani.